Pomaže Bog, dragi prijatelji. Moj vaš gost je čovjek koga je vlast okarakterisala da je narkodiler. A opozicija, odnosno njegovi prijatelji u opoziciji, su ga se onako odrekli kao da nikada s njima ništa nije radio, a bio je višegodišnji, pa možda i, slobodno kažemo, deceniju i po prijatelj. Međutim, oni kažu da ga danas i ne poznaju. Čovjek je svoju političku karijeru gradio kroz Ligu socijaldemokrata Vojvodine. Inače je u životu fitness trener i time se ovako bavio, ali protiv njega se baš zbog te priče oko droge vodi krivični postupak. I sad, na šta će to sve da izađe, pravo da vam kažem, ne znam. Ali eto, on je odlučio da ispriča neku svoju priču i da, kao neko ko je definitivno opoziciono nastrojen, kaže ovako otvoreno kako se osjeća upravo zato što ga je vlast okarakterisala ovako kako ga je okarakterisala, a opet s druge strane kako to izgleda kada te prijatelji s onima, odnosno oni koji su sa kojima si delio i dobro i zlo tek tako ostave na cedilu. Moj vaš gost, gospodin Novak Filipović iz Pančeva, poštovanje, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Pa ajde krenemo od te sada famozne, čuvene priče. Vi ste okarakterisani da ste narkodiler. I, između ostalog, i uhapšeni ste, vodi se postupak protiv vas u Pančevu, pred Višim sudom u Pančevu. Šta je istina zapravo? Ko je zapravo Novak Filipović? Pa što se tiče konkretno postupka, ne bih smeo da iznosim još uvek neke informacije, postupak je još uvek u toku. Mogu jedino da kažem ono što se zna, znači u medijima, da sam uhapšen u okviru jedne grupe kao član grupe koja se bavila navodno prodajem droge. Otkud fitness trener u takvoj priči? Pa fitness trener, ja kao fitness trener se bavim i prodajem tih sportskih preparata. Treniram ljude, prepisujem, govorim od preparata šta da uzimaju. Od suplementacije, uglavnom to ja im i nabavljam ili preporučujem, znači gde mogu da uzimaju, ali uglavnom zbog načina korišćenja, da im objasnim šta, kako, znači to ide preko mene, tako da sve se to nekako povezano. Pa kakve to veze ima sa prodajom droge? Pa nema nikakve, ali očigledno je neko tu neke razgovore koji su bili prisluškivani okarakterisao kao trgovinu narkoticima, ali eto. Znači, protiv vas, aj samo kažemo ljudima, vodi se postupak, zapravo ne samo protiv vas, nego protiv čite grupe koja je uhapšena. Tako. I postupak se vodi pred višim tužilaštvom, javnim tužilaštvom u Pančevu. Vi se svi teretite za trgovinu, odnosno stavljanju promet opojnih droga, sve što član 246 KZ-a propisuje. Ali s druge strane se teretite i za nekakvu municiju, eksplozivne naprave. Nađena je u tom stanu gde je pronađena droga, pronađeni su neki metkovi, neka količina metkova, tako da... A kako to veze ima s vama? Pa, mislim, nema nikakve. Kako ste uopšte ušli u grupu? Pa ušao sam u grupu zato što poznajem neke ljude koji su uhapšeni tu, sa nekima se i družim. Sa jednim sam i sarađivao oko otvaranja teretane, takmičio sam se u njegovom klubu, tako da sa njima sam eto povezan što poslovno, što ovako drugarski. I tako su vas uvezali da prvo da ste vi ta grupa. Ono što mi ne možemo da iznosimo, to su neki detalji što se tiče postupka, optužnica još nije podignuta, ali tako? Ne, još uvijek je, znači sad je završena istraga, ili taj valjda predistražni postupak, kako se zove. Sad kreću saslušanja, dokazi naši, tako da... Ali za vlast ste a priori narkodiler. Moram kažem, ja sam u par emisija vas tako karakterisao.
kada ono imamo politička ta nadgornjavanja i priče. I sad, ajde, kakav je to osjećaj? Pa eto, vi ste me okarakterisali kao kabadahiju. Kao kabadahiju, tako je. Mada, moram priznati, ovako uživo ne delujete. Ne delujem, dobro. Drago mi je. Pa kako to izgleda? Izgleda tako, verovatno, zato što neko to dobije, pročita da je neko uhapšen, da je, na osnovu čega je uhapšen, ono što piše da sam ja uhapšen zbog droge i verovatno to tako kreće. E se, naravno, vlastima je to dobro došlo, da vas okarakterišu tako. Zašto? Zato što ste vi dugi niz godina bili bliski saradnik Marinike Tepić. Tako. Sadašnje potpredsednice stranke Slobode i pravde, mogući kandidata i tako da. Međutim, ona je rekla kada, posle vašeg hapšenja, otprilike je davno vas uopšte ne poznaje. Da, aj sad imamo šta je istina. Ja sam to saznao, evo sad ću vam ispričati kako. Na dan mog privođenja, hapšenja, kako već, znači, upada policije u moj stan i prilikom odvođenja hapšenja, Marinika Tepić je odmah bila obaveštena, naravno. S tim da sam ja i pre toga, pre nekih, znači jedno 3 nedelje pre nego što će se desiti hapšenje, nju obavestio da se meni je nagovešteno da može tako nešto da se desi. A što vi nju obaveštate? Otkud taj odnos vas i nje? Mislim, dobro, sem što ste iz Pančeva i, ajde kažemo, bili ste zajedno članovi Lige socijaldemokrata Vojvodine. Pa poznajemo se. Koliko se vi poznajete? Pa više od 10 godina. Jeste bili onako saradnici, bliski, ili šta ste vi radili konkretno vezano sa Marinikom Tepić? Pa u principu, što se tiče Pančeva, radio sam, mogu da kažem da sam u skoro svakoj stranci vodio te neke, ajde da kažem, organizacione poslove oko vođene stranke. U Ligi ne, u LSV-u ne. Ne toliko. Kasnije sam krenuo, znači, oko organizacije izbora, skupljanja potpisa, dovođenja ljudi, štandova, protesta, mitinga, znači sve ono što je. I uvek ste bili zajedno sa Marinikom Tepić u tim svim akcijama, odnosno. E sad, kako onda ona vas ne poznaje? To se desilo, znači ja sam imao pritvor 48 sati. To je na zadržavanje policijsko. Tako je, policijsko zadržavanje 48 sati, gde ja po izlasku, meni advokatica moja saopštava neke novinske naslove, tekstove, gde sam ja ostao u šoku. Prvo, zašto sam uhapšen, krenuli su naslovi raznorazni i između tih ostalih, između ostalog i ti naslovi da Marinika Tepić mene ne poznaje, da uopšte, recimo, da je iz medija saznala da sam uhapšen za neka teška krivična dela, što ona nije obaveštena, ne zna. Tako da sam ja u prvom trenutku bio, da kažem, u blagom. Jeste očekivali da vam pomogne, da priskoči u pomoć? Da? Pa što se tiče... Što ste vi nju, ajde, krenemo od toga, što ste uopšte 3 nedelje pre vaše hapšenje nju obavestili? Šta ste očekivali od nje? Nisam očekivao, ja sam nju upozorio. Znači, nju sam upozorio da nešto tako može da se desi. A zbog čega ste upozorili? Zato što ste imali blisku saradnju, pa da ne bi se to na nju odrazilo nešto. I šta mi je ona rekla? Pa ona mi je savjetovala da pokušam negde da se sklonim, da odem iz Pančeva na neko vreme. Ja sam rekao, mislim, nemam gde, tu radim, tu živim, nemam sada... Znači, Marinika vas je posavjetovala da pobegnete? Pa ne da pobegnem, nego da se sklonim. Ako se stvarno tako nešto bude dešavalo, da jednostavno da proba malo da se sklonim iz grada. I dolazi moment hapšenja i njena izjava, ja njega uopšte ne poznam. Ja sam to saznao, kažem, posle 48 sati, znači da je takva izjava bila. Što se tiče medija, ja sam nekako tu izjavu sa jedne strane možda i očekivao, naravno, mislim, zna se kako ti ide pranje ruku, puštanje iz vodu. Pa čekaj, tamo ni to baš nema smisla. Nije lepo, ali ajde da kažem da je očekivano, a opet s druge strane, neke privatne stvari nisu očekivane, nisam očekivao da mi se uopšte, mislim, da se ne javi recimo moje majci koju zna duže od mene, pošto moja majka je prvo bila u
u LSV-u pre mene, ja mislim čak i pre nje. To je bio inače jedan od najčih odbora Ligi socijaldemokrata Vojvodine u Srbiji generalno, znači pančevački odbor. Uvek su, recimo, kad su bili skupljeni potpisa, ne znam, znači, SNS prvi, mi smo uvek bili drugi. I baš smo imali jak odbor. I ne javlja se uopšte ni vašoj majci, niti bilo kome, i šta, prekida svaki mogući kontakt s vama? Ona direktno da. Slala je par puta, rekla mi majka da je dolazila predsednica pančevačkog odbora, da se raspituje šta se dešava, ali u smislu, ne u smislu šta se dešava sa mnom, kako sam, nego u smislu verovatno da vide da li su možda oni u nekom problemu, kako oni da reaguju. Ono da vidi da li ste nju povezali nekako. Da li mogu da iskoriste to, recimo, da kao da je obračun vlasti sa opozicijom ili je najbolje da ćute i da se prave... Kako ste vi to doživjeli? To neki obračun vlasti sa opozicijom ili prosto dogodilo se kako se dogodilo? Pa ja u ovom trenutku ne znam kako šta da vam kažem, jer ne znam još uvek tačno šta se izdešavalo. Znači, to ću videti u postupku, znači, koji su, ali ovo što se dešavalo posle, shvatio sam da je malo ipak, da ima i nekog... Ajde sad da krenemo od tog vašeg nekog odnosa sa Marinikom Tepić. Znači, vi ste u Pančevu bili partijski saborac u Ligi socijaldemokrata Vojvodine. Kako su odvijala ta saradnja? Šta ste i konkretno radili sa njom? Pa kažem, to su bili uglavnom ti organizacioni neki poslovi, skupljanje ljudi, skupljanje potpisa, članstvo organizacije, mitinga, protesta, kad ima nešto, vožnja ljudi. A ona u tom momentu bila pokrajinski sekretar za sport? Od 2012. do 2016. E tako, te 4 godine je bila pokrajinski sekretar za sport, vi tada imate intenzivnu saradnju, neko kaže da je ona zapravo vama dala novac iz pokrajinske kase za vaš sportski klub. Tako je. Ajde kažem, čime se konkretno bavite vezano što kao vaš taj sportski klub? Vi ste fitness trener, ali imali ste sportski klub koji moj prvak je u čemu? Ajde, ljudima. Evo ovako, znači sad ću vam pisati, znači kako je krenula ta saradnja što se tiče, mislim, saradnja. Kako je krenulo to sa sportskim klubom? Ja sam dugogodišnji takmičar u powerliftingu. Ajde malo ljudima objasnim šta je to. To je dizanje, mislim, kod nas to kaže dizanje tegova, nije klasično olimpijsko dizanje tegova, to su discipline snage. Znači, u dizanju tegova imate 2 discipline, u disciplinama snage imate 3 discipline. To je neolimpijski sport, još uvek trebalo bi da bude, čekamo kad će biti olimpijski sport, za sada je neolimpijski sport. Znači, sport je priznat od, ne znam, mislim, 2014. godine u Srbiji, zvanično kao da možda bude finansiran na budžetu. E sad, ja sam 2012. kada je ona postala pokrajinski sekretar za sport, ja sam otišao kod nje i pitao da li postoji neka mogućnost da ja za taj moj sport budem finansiran kao sportista ili kako god. Ona mi je predložila da otvorim sportski klub. Čak ona vas posavetovala kako dobijete novce? Pa da, rekla mi je ništa, znači organizuješ sportski klub, skupiš takmičare, kreneš da se takmičiš i kad krenu rezultati, kaže, onda mogu da možeš da konkuriš. Da, ali sad moram malo tu da zastanemo. Toliko sportskih klubova inače je bilo na teritoriji Vojvodine koji nisu mogli Žutu banku dobiju, jer možda politički nisu bili podobni, a vas je čak posavetovala šta da uradite, kako bi... Dobro, u kom smislu da, znači, kao individualac nisam mogao da konkurišem, ali sam mogao da konkurišem kao sportski klub. A kad ste napravili te sportski klub, je li bio neki, prosto neki konkurs, kako ste se javili? Da, to su bili ove godišnji konkursi, znači, za... A ste bili jedini kao kandidati ili... Ne, mislim. Je bilo tu još nekoliko... To su bili kandidati, mislim, iz cijele pokrajine. Pa ne, za koje vreme ste vi tu tako ostvarili briljantne uspehe i, ne znam, takmičarske te rezultate, a da bi dobili ta sredstva? I koliko su dobili sredstava na kraju, ako ni taj? Prve godine, kad sam osnovao klub, imao sam par takmičara. Imao sam i tada odmah dobre rezultate. To su sve bili prvaci države.
dobio sam na godišnjem nivou 150.000 dinara. A koliko to ima inače prvaka, odnosno ne prvaka, koliko to uopšte ima u državi klubova koje se bave time u Srbiji, koji se bave tom disciplinom, koji se bave? Pa mislim da ih ima oko, pa znači na takmičenju bude oko 70-80 takmičara. Takmičara. Koliko, a koliko ima klubova? Iz cele Srbije, pa sigurno ima 30, ako ne više, sa koji su registrovani. A na teritoriji pokrajine? Na teritoriji, to već ne znam stvarno. Znam, recimo, u Panču sam da ima, pored mog je bilo još dva. A koliko su drugi klubovi dobili novca? I da li su uopšte išto dobili iz pokrajinskog sekretarijata ili ste samo... Iz mog sporta. Da, da. Mislim, govorim konkretno iz vašeg sporta. Pošto prepoznam su i oni negde nešto pokušavali da dobiju. Što se tiče pokrajine, to stvarno ne znam. Znači, nisam upućen. I koliko za te 4 godine, otprilike, koliko ste vi dobili novca? Za 4 godine oko 1.000.000 dinara, nešto manje. Oko 1.000.000 dinara. Jer to, sad, jeste imali obavezu date nešto za stranku ili to sve bilo isključivo za... Ne, to je, znači, bilo isključivo za klub. Novac išao preko Sportskog saveza Pančeva, tako da, mislim, to nije postojalo. A jeste imali zadatak nešto za uzvrat da uradite? Pa nisam imao konkretan zadatak, ali ja sam eto to osjećao kao neku, ne mogu kažem obavezu, ali neko kad vam pomogne za nešto, mislim, jedina moja želja je bila da otvorim svoju teretanu. Je li bilo jako zanimljivo u tom periodu i gospodin Kostreš je dobio novac za banatske šore, pošto je bio partijski drugar takođe, gospođe Tepić. Nemam ništa protiv, sve to je jako lepo, ali nekako mi se čini da je svojim partijskim drugovima bilo onako prilično raskalašno, odnosno široko je to davala, a neki drugi, slučajno znam, koji su imali ozbiljne sportove, ozbiljne rezultate, nisu mogli da dobiju žutu banku jer nisu partijski bili podobni. To ne znam, mislim za banatske šore znamo da se vodila polemika, ali sad za ove ostale klubove stvarno ne znam, nisam upućen. Zašto vas ovo pitam? Zato što mnogi kažu da se baš na taj način zapravo finansirala Liga socijaldemokrata Vojvodine u tom periodu dok je ona bila uz gospodina Čanka. Pa moguće iz nekih možda većih cifri nešto, ali kažem ovo ja što sam dobijao, to je išlo sve preko Sportskog saveza Pančeva, tako da to bukvalno... A ko je bio predsjednik Sportskog saveza Pančeva u tom periodu? U tom periodu bio je... sada je Slobodan Bitević poslednjih par godina, a pre toga je bio Peđa Stojadinov. Je li bio isto iz Ligi ili? Peđa Stojadinov je bio u Ligi, pa je sad u SNS-u. Da, pa dobro, dešava se. Zato to, između ostalog, i to vas pitam. Međutim, dolazi sad, ajde, 2016. ona prelazi u novu partiju. Mislim da je 2006. Nekad je prešla kod Živkovića u partiju. Prvo je bio Saša Janković. Da, prvo kod Saša Janković. Jeste i vi prešli kod Saša Janković? Formalno, ona je za Sašu Jankovića samo vodila kampanju. Znači, nije bila član stranke, niti smo mi. Kad smo izašli, ceo gradski odbor lige, mislim mi koji smo činili okosnicu gradskog odbora, kada je Marinika izašla, mi smo napustili ligu i formalno smo prešli u štab Saše Jankovića, znači nismo bili članovi stranke ili pokreta, šta je već bio pokret. Pokret Slobodnih građana, tako je. Ali smo radili, znači, i tu logistiku, skupljali smo potpise, glasove smo jurili. Išli po mitinzima i tako to. Tako, da. E sad, onda ona posle prelazi kod gospodina Živkovića, ulazi u Skupštinu Srbije. Postaje poslanik, jeste vi prešli u novu stranku? Jesam, da, ja sam bio tu u gradskom odboru. I kad se sve to godilo, na kraju i kod Đilasa dođeste? Znači, vi ste za nekako s njom sve partije promenili te? Pa ja sam išao za njom, ja nisam išao za partiju, znači moja politika je bila... Ste baš verovali Mariniki Tepeći? Jesam. Moja politika je bila liga. Znači, ja kad sam napustio ligu, znači ja više tu, da kažem, što se tiče nekog... ideala, nešto, izgubio sam ideal, ali jednostavno ostao sam u nju, zato što sam verovao njoj i uz nju. U srcu i duši ste autonomaš? Jesam, da. Ne krijete to nivo? Pa ne krijem, mama mi je Mađarica, tako da... Pa dobro, kakve se to veze ima, mislim, nego... Pa dobro, tu sam, rođen sam u Vojvodini, tako da, u principu, jesam za neku vrstu autonomije, ono čanak što je... Pa autonomija postoji sada. Da. Vi bi volili širu, a što se ne vratite danas u ligu?
Ne bi se vratio u ligu zato što sam otišao iz lige, zato što je liga prestala da bude ono što je bila kad sam ja ušao. E sad, znači, vi dolazite sa gospođom Tepić, konačno, ja ne, možda nije ni ovo njena poslednja partija, otko znam, ali dolazite u Stranku slobode i pravde, to se sad tako zove, formira se partija gospodina Dragana Đilasa. Su upoznali Dragana Đilasa? Jesam, upoznao sam ga. Video sam ga, mislim, par puta. Ja sam čak i pronašao prostor, pošto niko u Pančevu nije hteo da im da prostor za inicijalni odbor stranke kad se osnivala, gradski odbor. Ja sam im našao prostor kod mog zeta u kafani. Mislim, kafani u restoranu, u kafiću. Tako da on bio tu, da, upoznao sam ga. I ovako, šta mi je rekao? Ništa, dobar dan, dobar dan. U principu nisam imao neku... Ja su dali neke zadatke? Postoje neki funkcioner te partije? Pa, mislim da sam bio član glavnog odbora stranke. Kako mislite? Pa, bio sam na funkciji, ali kažem, mislim da sam bio član glavnog odbora. Pa čekajte, ali ti partijski drugovi, onog momenta kad su se uhapsili, neko vam pomogao, probao da pomogne nešto, mislim... Nije niko. Da se neko oglasi i kaže, sramota, uhapsili su nam člana glavnog odbora i pa, obračun vlasti sa, ne znam, opozicijom, bilo? Pa, videli ste, nije se niko oglasio. Verovatno su me zaboravili, da. Možda me nisu ni poznavali. Pa da. Nije me niko poznao. Može biti, ali Nije se niko setio da sam par meseci pre toga obezbedio, recimo, prostor za... Vi ste bili predvodnik protesta 1 od 5 miliona u Pančevu. Pa nisam predvodnik, ali bio sam jedan od organizatora, da. I, pa, ajde sad baš, taj deo me zanima. Te proteste, da se ne lažemo, dobrim delom je gospodin Đilas finansirao. Ne mislim ovo Pančevo, generalno. U Pančevu ne, za Beograd. Govorim, dobro, da. Odnosno, ajde kažemo, ta neka politička opcija. Ste doživljavali da to možda bude nešto ozbiljno? Da to zaista možda negde naruši vlast? I jeste verovali uopšte u to? Iskreno jesam, do onog najvećeg mitinga u Beogradu, kad je bio, to je bio u aprilu, sad ne mogu setim tačno koji datum. Najveći onaj, kad je bio zakazan. Do tada sam verovao, tada sam iza bine stajao sa Marinikom i sa Đilasom i sa ko je tu još bio sve od opozicije. I tada sam nekako izgubio totalno veru da oni hoće nešto da promene, zato što sam čekao sam nešto se desi. Ljudi su došli iz cijele Srbije, odakle su već pozvani bili, samo su šetani u krug, izvođeni su političari bivši da pričaju, počelo da im se zviždi, kao da je neko hteo bukvalno da rasturi to. U jednom trenutku je Đilas pogledao na sat, rekao 7:30, idemo kući. Doćemo sledeće nedelje. I to je bilo to. Ste pitali Mariniku šta je ovo, čemu se radi? Pa nisam. Pa mene su ljudi pitali koji su došli, koje sam ja zvao, koji su... Ja nisam znao da im kažem odgovor. Rekao sam im posle. A jeste probali nikada sa gospođom Tepić da pričate o nekoj, ne vašoj ličnoj političkoj budućnosti, ali njenoj? Šta ona planira u životu? Šta je njena ambicija? Jel su ona nekad savjetovala s vama, razgovarala, pričala? Kad je trebalo da se izađe iz... Mislim, kad je bilo nagoveštaja da se izlazi iz lige, ja sam pitao, nije valjda da ćemo izaći iz lige. Ona rekla, izaći ćemo. Ja sam rekao, dobro. Kad je bilo kod Živkovića, ja sam rekao, nije valjda da ćemo kod Živkovića. Kod Živkovića. Kad je bilo kod Đilasa, sam rekao, nije valjda da ćemo kod Đilasa. A čekajte, kako je objašnjavala tolike prelete iz partije u partiju? Pa nije objašnjavala nikako, ali mislim, ja sam poslije to skontao da je to lično nje neki interes. Ste nekad nju pitali, čekaj, mislim, šta je tvoja politička ambicija, šta ti hoćeš u životu, što tako prelećeš iz partije? Pa nikad meni nije bilo jasno, znači, kako neko od koje je bio, kao ja, recimo, autonomaš, odjednom promeni totalno, koje promeniš stranku, ali... odeš u neku stranku koja totalno, mislim, nema veze sa onim što si zastupao pre 5-6 godina. I šta si pričao, zašto si se borio i kako si se uopšte
probio i predstavio na... A šta vam ona, šta mi ona govorila? Nije, nikad je nisam pitao direktno, ali nikad nije ni rekla. Prednostavno rekla kao... A šta vi ovako mislite, iz poznanstva s njom, znate tolke godine, što je ona... Pa kažem, jedino... Šta je njena ambicija u politici? Imate li uopšte neku pa ideju? Pa sad, posle svega, kad se meni ovo izdešavalo, kako su se postavili mnogi ljudi prema meni, ja vidim da je tu samo, očigledno, neki njihov lični interes, znači. Nažalost. Mislite, ja sam verovao da, mislim, jednim delom sebe, toliko godina sam dao za to da sam bio ubeđen da to nije tako, znači da stvarno postoji neka priča ozbiljna iza toga, ali očigledno da je to samo neki njihov lični interes. E, se malo pogodilo to što vas... Pa ne nije, malo, pogodilo me mnogo. Nije, ne samo to, nego što vas niko bre nije pozvao da pita, čekaj... Nije pogodilo me što moju majku niko nije pozvao, recimo. Mene nisu mogli da zovu, ja sam bio pritvor. Pa ne, dobro, ali kad ste izašli, neko da se makar zainteresovao... Pa došli su da me pitaju čisto da sam pričao nešto za nju u istrazi, to je jedino bilo to. Pa da li je moguće misliti posle toliko godina poznanstva da samo je to interesovalo? Ja sam tražio sastanak s njom. Čekajte, ali ona je od vas tražila jednu neverovatnu stvar, to ste vi sami izneli, što je meni bilo potpuno šokantno, a to je da iselite jednog novinara. Stvarno to tačno ovaj... Jeste, tačno. Ma kako da ga iselite? Šta? Mislim, govorimo o gospodinu Milakovu, Mići Milakovu, novinar televizije Pančevo. Ona je, valjda on je nju nešto nervirao. Šta je ona tražila? Šta, vama direktno da ga iselite? Šta? Tako je, da je obećam nešto. Ja sam rekao, okej, šta? Da iselim Miću Milakova iz Pančeva. Koje godine? Kada je to tražilo? To je bilo... Sad je, znači, prošle sam bio... Prošle sam to otkrio, znači kad sam bio uhapšen, pa ima možda, pa ne znam, 2-3 godine. Vi ste pokazivali čak i tu SMS poruku, odnosno Viber poruku. Da, da. A čekajte, zašto ga iselite? Šta, da li je moguće da zbog nekih tekstova ili ne znam šta? Popisao je dosta tekstova o njoj. I to je nerviralo? Pa očigledno da je nerviralo. Pa da li, čekajte, to nije... Šta sad običan čovjek da pomisli kako će se, da se ponaša ako slučajno bude vlast, mislim... Ako tražite novinara da iselite. Šta je to podrazumevalo? Objasnilo šta znači to da ga iselite? Nisam nikad pitao, ali mislim, pretpostavljao sam šta znači. Znači da se čovjek, da ne živiš u Panču, ne želi više da gleda tu. Pa čekajte, kako je to ona mogla vas da pita, na osnovu čega? Ona doživljavala vas kao nekog, ne znam, kabadahiju, kriminalca ili već tako, koji će to moći da uradi ili prosto to ne traži se baš od svakoga? Pa verovatno me doživljavala da sam neko ko u nekom trenutku može to da uradi. E, biste mogli stvarno to da uradi? Evo sad vas ovako direktno pitam. Pa da, ja recimo sam, da ste u toj nekoj poziciji, jel biste mogli to da uradi? Ja sam isto imao problem, recimo, sa Mićom, pa sam ga tužio i dobio sam ga na sudu. Znači, ja ga zbog sebe nisam selio. Niti sam u pretnji, išli ste institucionalno, tako je, čudu to neki ti režimski sudovi, pa vama presude, vama u korist. Pa dobro, mislim... A ona to voli drugim sredstvima da reši. Tako da, eto, kažem, u tom trenutku sam rekao, okej, obećavam i to je to. A sklona inače ovako da tom nekom, ajde kažemo, agresivnom nastupu ili da nekog zapreti ili... Znate, tolke godine prosto... Pa bilo je, mislim, teških reči u ligi, ne dozvoljava neko da je suprotstavlja. E, to me baš zanima. Ona stvarno ovako deluje kao da ne trpi konkurenciju. Ona je, mislim, deluje tako... Pa zato i odlazila. Ja ne poznajem toliko dovoljno, iskreno, volio bih, nemam ništa protiv da dođe u ovu emisiju, bilo bi super. Ali čini mi se da deluje kao neko ko ne voli da protureči. Da je neko protureči. Pa zato i odlazila iz svih stranaka, uglavnom, zbog sukoba sa... zbog neslaganja sa predsednicima stranaka. Ili što verovatno možda nije neku svoju politiku mogla da nametne ili kako god. Da neće Đilas da proba da smeni? Pa ne verujem, zato što više nema autonomiju. A hoćete, zbog čega nema autonomiju, valjda im... Pa, mislim, bila je poslanik, nije mogao niko da je, mislim, imala je poslaničku platu, sad koliko čitam da je zaposlena kod Đilasa, tako da. Sam malo drugačija. A da, mislite, ovdje ne može baš poslodavca. Ma da, dešava se, pokrene zaposleni, pokrenu štrajk ili šta već. Ako nađe nekog boljeg poslodavca, verovatno, ne znam.
kažem. Nisam u kontaktu s njom poslednjih godina i po dana, tako da ne znam. Isto nije dobili ovako jedno zanimljivo obećanje. Ja sam bio, malo smo pričali pred emisiju, ja sam bio prosto šokiran da li je to moguće, ali ona je vama nešto obećala ukoliko ona dođe na vlast, pa evo ako možemo da podelimo sa gledalcima, šta vam je to obećala? Što se tiče značke policijske? Da. Pa rekla je, znači, verovatno na konto toga da bi tako mogo ovaj da iselim nekoga ko treba ili nešto što bi trebalo da se odradi, bila mi je nuđena policijska značka. Ona vam je kao opozicioni političar ponudila policijsku značku kad dođe na vlast? A kako bi ona to vama dala policijsku značku? Pa ne znam, nisam pitao. I šta bi vaš bio zadatak? Pa nisam dobio sad unapred nikakve konkretne zadatke, ali verujem da, mislim, da bi njoj nešto odrađivao što neko drugi ne bi mogao da odrađi. A čekajte, jeste imali uopšte vi nekad želju da budete policajac? Ili da radite u MUP-u? Pa jedno vreme jesam, posle sam otišao u vojsku, pa mi se nešto nije svidalo. Pa nisam. A ste izrazili nekad ambiciju, ja bih volio da budem u policiji? Njoj? Ne. I kako njoj to palo tako na pamet? Ja ću ti dam policijsku značku. Mislim, to kao da na pijaci, otprilike, delite kako to da. Pa verovatno da bi sa tim mogao da radim nešto što bi njoj trebalo. Recimo, kako bi mogao da nekog ja nateram da se iseli iz grada, mislim, ne mogu da... Pa dobro, to ne može ni policija, mislim. Pa ne može da policija, ali ako opet... Postoje u ovoj zemlji neki zakon, neka... Ali opet, verovatno, ako imate značku ili ako imate, ne znam, neku vlast, moć, da onda možete da to iskoristite. Mogle značku bije, mislim, mogle nešto... Kud, baš policiju, ne? Pa nisam pitao da li je policijska možda neka druga. Nisam ulazio u dublju. E vam rekla ko otprilike, gde bi bili u policiji, na kom mesto? Ne, mislim... Ništa, samo ovako značku iz čista mira. Mislim, mogli bi da raditi i na pasošima, i na ličnim kartama, i to oni imaju značku. Da li bi bio neki koristi preteran tamo. Ovo je zaista onako... A čekajte, oni stvarno tako dele funkcije, ne misli samo ona konkretno, nego generalno i u celoj toj partiji koju je gospodin Đilas formirao, jer oni već u to napravili gde dele, ti ćeš da budeš ovo, ti ćeš ono, tebi ćemo značku. Pa svako ima neku ambiciju šta bi mogao da bude i šta želi da bude, tako da. Ja recimo nikad nisam imao, ja sam čak sam sebe skido sa liste poslanika u Pančevu kad je trebalo, nisam čak ni to želao da bude. A ko vas je stavljao na listu poslanika? Pa Mariniko, mislim... Na listu Lige ili... Na listu Lige, tako. I Marinika vas je stavljala? Pa mislim, gradski odbor, to se glasalo ko će pod kojim rednim brojem da... Ona vas uvek tu podržavala, iako vas ne pozne. Pa tad mi poznao. A tad vas je poznao. Ja sam recimo samo zbog... Znate kako ti ide, zbog broja glasova, broja poslanika, da bi što pre predelili listu, recimo, ja sam uvek sam sebe skidao, niti sam se gurao nešto da budem, jednostavno ja sam tu... Sebe nisam video u Skupštini. Šta će o Skupštini? O čemu ja da pričam u Skupštini? S kim da pričam? Mislim, tamo treba sede neki drugi ljudi, ne ja. Ali, mislim, posle kad sam video, mogu sam ja od sebe. Posle kad ste videli? Da. Pa dobro, ajde da kažemo da bi Skupština zaista trebalo da bude odraz onako kakav nam je zaista narod, pošto Skupština Srbije predstavlja narod. Ne moraju svi da budu ni akademici, ali... Dobro, ali kažem, mislim, meni je malo to u tom trenutku bilo da ja sad nešto tu glasam. Ja sam se opredelio u stranci da radim te neke druge poslove, te organizacije, da ja tu budem oko toga zašto mislim da sam bio sposoben i zašto sam, mislim da sam dobro radio. Niste želeli nikako da ostanete u sportu, u smislu... Da to vam bude jedino zanimanje, a da... Bio sam ja i u upravnom odboru powerliftinga Saveza Srbije. Dok nisam uhapšen, pa sam morao da ponesem ostavku. I sada ste... Sada držite treninge? Imate li klub? Da, nemam klub. Klub mi je ugašen pre par godina. Takmičim se i dalje. Ali za jedan drugi klub. Isto iz Pančeva. Vi se direktno tako... Su naporni, ajde malo da ljudima objasnimo, su naporni treninzi, kako to izgleda? Kako se uopšte ulazi u taj sport? Pa ja sam ušao u taj sport sa 15-16 godina.
želao sam to od uvek, znači da budem ono nabildovan, da lepo izgledam, da budem jak i posle to vremenom krenem. Takmičio sam se i u body fitnessu, to je kao neka blaža varijanta bodybuildinga. I onda sam otkrio sam da sam dobar u tom bench pressu i onda sam krenuo to da se takmičim. To je jedna od disciplina powerliftinga. Niste mišiće pokazivali na negde ovako na mitinzima, javnim mestima? Da sam se skidao. Da ste se tukli to? Nisam. Premlaćivali negde nekog, bili... Radio sam, recimo, ti mitinzi u Pančevu kad su bili, znači radio sam obezbeđenje mitinga, ali nisam imao nikakav konflikt, ništa. A meni je vrlo zanimljivo nešto, to sam, eto, pripremajući za ovu emisiju, malo i saznao nešto i od vas, nešto je ovako, da zapravo ste vi ta osoba koja je plaćala odlaske na miting kod gospodina Đilasa. Pa ne samo... Da li je moguće da ste prosto iz svog džepa morali da izvlačite novac da... Ne samo ja, ali recimo uglavnom ja, pošto sam ja retko... Pa gde su ti velikani koji su toliko zaradili, a da ne daju dinara, nego vi plaćate miting? Jer sam ja retko od članova koji uopšte ima vozilo, pa samo ja to... Ajde, pokupim 4-5 ljudi, koliko stane, ko još može vozi, sami smo sipali gore uvek. Pa čekajte, gde je neko da pomogne, gde je organizacija u Pančevu? Pa eto, mi smo organizacija. Gde je gospodin Đilas da malo pomogne, valjda može da izdvoji taj neki dinar za... Mi smo gospodinu Đilasu plaćali stranačke prostorije u Pančevu, iz svog džepa. Vi kao obično članstvo? U početku dok sam ja bio, svi smo bili članovi odbora, pošto nas nije bilo mnogo. Sad ne znam, ali koliko čujem i dalje se plaća. I dalje članovi plaćaju. Sad da li su svi, da li obični članovi plaćaju ili samo članovi odbora, to ne znam. Ali znam da se, koliko sam čuo, i dalje se plaća. Ne samo u Panču, mislim da je to u celoj Srbiji. Pa dobro, nije, razumem, prosto opštinski odbor izdržava ga, lokalna organizacija, sve to, ali s obzirom na ipak ne baš tako malu količinu novca koja se vezuje za njega, pa čudo da negde malo nije bilo neke, ajde da kažemo... Slažem se, ja sam imao problem... Veće pomoći. Ja sam imao problem sa nekim ljudima koje sam, recimo, koji su bili uz mene kad sam bio u ligi, koje sam dovodio na glasanje ili potpisivanje, kako god, koji su bili članovi, ja sam imao problem da ih posle ubedim da budu u ovoj stranci nešto kad treba da daju nešto iz svog džepa za Đilasa. Mislim, i meni je to bilo u jednom trenutku, mislim, i dalje mi je ono, totalno apsurdno, ali onda su mi objasnili da je to valjda vrhunac politike kad ti uspeš da ubediš nekog ko je 100 puta niže od tebe da to tebi plaće, da to tebi finansira. To je vrhunac politike. Pa tako su me ubedili. Mislim, verovatno da je to neki vrhunac. A malo pre ste rekli jednu veoma zanimljivu stvar. I drago mi je to da neko otvoreno to prizna. To se prosto radi tako, stranke funkcionišu. Vi ste plaćali, između ostalog, da se dovedu ljudi na glasanje. Ne, nisam rekao. Ne, rekli ste da, pa prosto dovozite ljude koji su vaši lokalni članovi, pa im pomažete da dođu da glasaju. To je okej, da. Mislim, nisam nikom plaćao da dođe. Ne, da plaćate da glasa za vas, nego prosto da ga dovezete na glasanje, omogućite mu. Skupljali smo ljude, dovozili, da, to da. Sve to je vrlo zanimljivo. Naprimjer, danas Srpsku naprednu stranku optužuje baš gospodin Đilas i gospođa Tepić, idu crni džipovi, ne znam šta rade, dovoze, ne razumem, svaka stranka ima lokalnu organizaciju, organizuje se da svoje članstvo doveze da glasa, mislim, šta je tu sporno? Pa ne znam, mislim, mi smo to radili čak i kad je potpisivanje, zato što u najkraćem mogućem roku treba organizovati što više ljudi, znači mi smo naravno, sada ja čekam, nema kola, nema prevoz na poslu, čeka... Znači, sedneš u kola i tih dva dana dok traje potpisivanje, ne izlaziš iz auta. Znači, vozikaš, dovezeš jednog, odvezeš drugog. Kome treba prevoz, ko ne, dođe sam, pokupi neke svoje usput. Mislim, to je sasvim, mislim, normalna stvar, nema tu ništa.
Pa, evo, moram da kažem, drago mi da to neko se složi. Ja inače uporno to govorim, svuda pričam da je to potpuno normalna stvar, da svuda u svetu stranke tako funkcionišu, da imaju siguran glas kampanju, da je to nešto što je sasvim uobičajeno, ali ovdje očigledno se vodi kampanja protiv toga, iako je to, to svi rade, mislim, to je potpuno mi nejasno. Ne, mislim, kažem, radili smo to, meni to ništa nije sporno i čak kažem, sasvim je normalno. Ako ja sad treba da organizujem 10 ljudi da dođe na potpis i sad treba čekam svakog da mi dođe, ovaj nema prevoz, ovaj iz Jabuke, pored Pančeva, onaj iz Glogonja, onaj odavde, onda kažem, ne znam, skupi mi tamo troje, četvoro tvojih koji mogu da ih smestim u auto, doći ću 3 sata po tebe, dođeš, potpišeš, ja te vratim kući ili ne znam... Dođeš, glasaš kraj. Kada su izbori, to je to. Ili glasanje, tako da. Danas, ili imate problema sa ljudima koji su vlast u Pančevu, pošto prosto vi ste neka opozicija? Pa imao sam problema dok sam držao taj sportski klub, pa su mi ga ugasili. Sad u principu nemam nikakvih dodirnih tačaka sa bilo kakvim institucijama u Pančevu tog tipa, tako da nemam. Ali imao sam problem oko sportskog kluba. Jeste, ja moram da priznam... Mislim, imam i dalje, Nikada nisam mogao da se složim s tim kakve veze ima, ako si opozicija, ima i svoje, radi, bori se za svoje glasove, bori se za svoju ideju, kakve to sad veze ima, mislim... Smeta, konkretno što se tiče mog sportskog kluba, smetalo im zato što sam, bio sam jako uspešan, bio sam prepoznatljiv po tome, dosta novca sam trebao da dobijem iz gradske kase, po statutu grada, znači nagrade za sportiste. Imali ste šampione? Imao sam 8 balkanskih prvaka. Godine kad mi je ugašen klub, ja sam trebao, ne ja, moji takmičari, lično, ne ime i prezime, su trebali da dobiju od grada Pančeva 400.000 dinara. Ali pokušala nekad gospođa Tepić da se promoviše preko vaše kluba? Pa, mislim, da iskoristi to sebi za promociju. Pa ja sam je svaki put kad sam gostao, zato sam imao problema sa TV Pančevom, znači zabranjen sam na TV Pančevu, gostao sam jedno 10 puta zbog svojih sportskih rezultata, na kraju sam bio zabranjen zbog spominjanja Marinike Tepić. Mislim, ja sam morao da je spomenem u smislu eto, da mi je ona pomogla kao pokrajinski sekretar da dobijem novac, da opšte organizujem klub, da napravim takmičenje, što iz gradske kase, recimo, nisam mogao da konkuriš. Dobio sam neki jako sitan novac. E sad ovako, vi ste sportski trener, bavite se, ne znam, fitnessom, svim tim, trebalo bi kao zdravim životom, ali ste obeleženi da ste narkodiler. Tako je. Kako to doživljate? Ja sam vam iskreno, znam da ne možete mnogo postupka, ali prosto... Ne, o postupku. Jel ste stvarno tu drogu prodavali? Koliko je tu droge nađeno? Šta je to? Pa ne smem ništa o postupku, ja je nisam prodavao, toliko mogu kažem. Mislim, kod mene ništa nije nađeno, tako da bili su neki natpisi da je nađeno, ne znam ni ja šta, sve kod mene u stanu, znači kod mene u stanu ništa nije pronađeno. Za ovo ostalo stvarno ne bi komentarisao, niti smem. Pitali ste me kako se osjećam, pa Pančevo je relativno mali grad, svi se... da kažem, generalno poznajemo. Ja sam dosta, mogu da kažem, i pre ovog svega bio viđen u gradu i znaju me ljudi. Tako da, generalno, u svojoj sredini nisam imao problem, jer ljudi znaju, mislim, i ko sam, i šta sam, i... ali imao sam neka neprijatna iskustva sa ljudima, recimo, koji nisu iz mog grada i koji me ne poznaju, nego jedino to što znaju o meni je to što iskoče na Google-u, eto da sam narkodiler, da... Je li to umanjilo posao? Pa, u principu jeste, zato što bilo nekih natpisa da sam ja koristio decu koja treniraju kod mene za prodaju droge, mislim, što je totalno... To je neka slika skinuta sa Facebooka stara 12 godina, znači to više nisu deca, to su ljudi koji imaju po 30 godina. Tako da verujem da kod nekih ljudi koji, kažem, možda me nisu znali toliko dobro, da u nekom trenutku da se tu
da su se tu zapitali kod koga su slali svoju decu da trenira. Ako vas imaš gore, stvarno, oni koji su vas znali odlično, oni su oprali ruke od vas. I to je isto veliki problem. Mislim, to je možda i najveći problem. Zato što onda ljudi kažu, ako su ovi njegovi pomislili, pa mislim, šta mi da kažemo koji ga ne znamo tako dobro. Danas kad biste videli Mariniku Tepić na ulici, šta biste rekli? Pa video sam je bio, nismo se sreli, ali sam je video isto kad su bili, ne, rušili su neku ogradu tu u Pančevu, bili... To je nešto ispred gradske kuće. Da, park se neki, tako da sam je video da šeta sa... Bila je sa predsjednicom gradskog odbora Pančeva. Prošla je, ali nije me videla, pa ne znam što... Jel nije tela da vas vidi ili vas nije videla sad? Mislim da me nije videla. Ja sam bio neka prostor. Ali ne sad kad je ovak, kad biste sreli, mislim, biste prišli, biste pozdravili ili... Pa mislim da bi prišao. I šta biste rekli? Pa javio bi se najnormalnije. Mislim, pitao bi, verovatno bi pitao, ono, mislim, čemu se ovo? I šta biste očekivali kao odgovor? Ja sam i tražio sastanak sa njom, znači, eto koliko sam ja hteo nju da zaštitim, da ja kad sam izašao iz pritvora, čak nisam hteo lično da je zovem. Znači, nijednog trenutka, niti sam poslao poruku na Facebooku, niti sam je zvao na telefon, a mislim, čuli smo se u pola noći, pre toga. A zašto si on ovako sve zvala i angažovala? Izuzimeći tu organizaciju, jeste imali ovako druženje, ajde izađemo... Ne, to ne. Zvala me par puta, uglavnom kad je trebala neka pomoć nešto, kad se selila, neke stvari, kad su se nosile... Šta, vi ste bili ono kičma trans ili šta? Pa ja sam, i to sam radio. Pa nevjerojatno, i šta sad tako, ne poznaje vas uopšte? Pa tako je ispalo na kraju. Pa čekajte, ali ta gospođa planira, pledira da bude... predsednik vlade, predsednik države. Vidim da gospodin Đilas planira da je kandidat. Mislim, šta ljudi sada pomisle kad se nekoga kojeg tako dobro poznaje prosto, ajde ono kažem, okrene mu leđa i to u najtežoj situaciji. Zaista to ne razumem. Pa da, ali nisam ja prvi, samo što... Šta je bilo još tako? Pa bilo je sličnih situacija, ali uvek mislite, ne očekujete da će to vama da se desi, jer... Niko sad, da se ja znao da će mene neko uhapsiti zbog tamo, ne znam ja čega. Znači, nikad nisam očekivao da će doći taka neka situacija gde bi mi ona okrenula leđa ili se postavila na takav način. Ali bilo je recimo mnogo kvalitetnih mladih političara u ligi koji su izlaskom iz lige sebi naneli jako veliku štetu, izašli su iz politike, u ligi su jako mogli da napreduju. Otišli su za njom, mogla je da ih zaposli kod Đilasa, mogla je svašta nešto sigurno, nije. Ali jedna stvar mi je zanimljiva, kažete da se ona, kad ste vi izašli iz pritvora, neposredno preko vaše majke ili već preko koga, interesovala šta ste vi rekli u istrazi? Poslala je jednog člana stranke da se vidi sa mnom i da vidi. Da vidi ovo... A čega se ona to plaši? Šta bi vi to mogli da kažete vezano za njim? Pa, verovatno, ono što sam izneo bio, mislim, ne znam. Šta, da je tražila da iselite novinare? Pa, to, verovatno, možda i ovo u vezi kluba, isto što sam rekao, znači da je tih prvih dve godine, što ja uopšte nisam ni znao, ja uopšte nisam mogao da dobijem novac za taj klub, jer nije po zakonu o sportu, klub mora da postoji minimum godinu dana da bi se, da bi mogao da dobije novac iz budžeta. A i sport mora da bude priznat. Ja sam to tek saznao kad sam ja konkurisao u gradu za novac, pa su mi rekli da ja te godine, prve dve godine ne ispunjavam uslove, pa sam tek od treće godine počeo, mogao da konkurišem i u gradu za te nagrade i to. A u pokrenju ste mogli odmah, kako ste osnovali klub, odmah ste... Tamo sam dobio odmah, da. Ja to nisam ni znao, pošto, mislim, nije niti bilo do mene. A kakav je inače stvarno propis, ja pravom kažem, ne znam, te propise u pokreni, kakav je stvarno propis, da li ste ulazili u to, da li zaista možete čim osnovite klub? Ne, svude isto, znači to je na... A ona vam je dala odmah? Da. A to je onda ispada da je kršila zakon? Pa, ja sam to rekao.
To je vrlo zanimljivo. Ovaj, ja, recimo, taj detalj nisam uopšte obratio pažnju. Čekajte, ste vi znali u tom momentu kada vam je ona dala novac i kad ste... Ne, ja tad nisam znao. Saznao sam, kažem, tek kada sam konkurisao u Pančevu za te nagrade na kraju godine. Da, i lokalna samouprava vam nije dala, ali mora da imate 2-3 godine klub da traje tako. Da, i rekli su kao sport još uvek nije priznat, pošto su postojala dva saveza, pa dok Sportski savez Srbije nije izabrao matični savez koji će da bude priznat, do tad nisu mogli pa, da budu. Pa da, se vraćamo na nivo pokrajine, ako tu mora tako da protekne neko vreme i to, na osnovu čega ona vama dala taj novac? Pa to ne znam, to morate da pitate nju. Ja sam na konkursu konkurisao, čak sam imao problema i sa upravom kriminalističke policije zbog toga. Čekajte, što ste vi imali problem, vi ste tražili, ona vam dala, zašto ona nimala problem s upravom? To je veliko pitanje, zašto sam ja imao problem. Mm-hmm. Došli su kod mene da mene pitaju kako sam ja dobio novac. Ja sam rekao, ja sam lepo konkurisao. Kaže, ko odlučuje na konkursu? Pa ne znam, valjda u pokrajini postoje neka komisija. Čekajte, ali malo pre ste rekli, ovo je sad baš zanimljivo. Znači, ona vas je posavetovala šta da radite, da osnujete klub. Da osnujem klub. Tako. Vi osnovali klub, ona mimo zakona vam da novac i onda vi imate problem s UKP-om, a ona koja sve ovo pripremila nema. Mislim, malo mi je to ono... Ja sam imao problem s UKP-om, sad ću vam reći tačno po kom osnovu, zloupotreba službenog položaja, valjda i pranje novca, ja ne znam šta su oni meni tu stavili. Pa kakvi veze imate? Vi ste dobili od pokrajine koja vam je dala... Zato što su oni dobili takav nalog i oni su došli, ja mislim, evo već 2 godine to traje, ispitivanje, inspekcije, ali ja svima njima objašnjavam, znači da sam ja novac je bio uplaćen na trezorski račun u banci, znači ne na moj lični račun, niti na račun kluba. Znači, na trezorski račun. I svaka isplata novca je išla prvo. Ja potrošim iz svog džepa novac, dobijem račun. Šta sam uradio? Sipao sam gorivo da odem u Vladičin Han. 5000 dinara. Ja platim u petak. Donesem u ponedeljak u Sportski savez Pančeva račun. Oni napišu, kako se to zove, isplatnu listu ili već ne znam šta. Ja odem posle u banku i podignem sa tog računa, znači, ono što sam potrošio. Znači, ja tu nikako niti sam mogao da operem jedan dinar, niti sam mogao da uzem za sebe jedan dinar. Znači, ja sam prvo svoj novac potrošio, pa sam tek onda refundirao sa tog računa gde sam... A znate li da li ikada gospođa Tepić bila ispitivana zbog toga? Mislim da nije. Mislim da nije. Za novinara, za Miću Milakova, znam da je objavila na Facebooku da je pozvana kao na informativni razgovor ili u svojstvu građana, kako se već to zove, ali za ovo mislim da nije. Vrlo zanimljivo. Ovo je onako, ja pravo kažem, pripučujem se za ovakvu informaciju. Ja sam pozivan, samo sam pitao kada će Interpol još da dođe. Uh-huh. Ali mislim, ste nekad pitali ove iz UKP-a, pa čekaj ljudi, što ja, gde je ona tu? I? Pitao sam kada će Interpol dođe. Rekli su mi imamo nalog, kako se zove... Od tužioca? Nisu imali nalog od tužioca, imali su nalog od, valjda od inspekcije, u stvari od tužioca, jeste? Pa da. Tužioca, da. Mesec dana me Pančački UKP, odeljenje istureno, odeljenje iz Beograda, mesec dana me je pregledalo sve papire. Pa taj tužilac se zapitao, čekaj, a Marinika, ona što je dala novac i to ništa? Očigledno da sam samo ja problematičan nekako. Ovo je onako baš veoma, veoma zanimljivo. A, kako vidite Srbiju ukoliko bi gospođa Tepić ostvarila svoju ambiciju, postala premijer, predsednik države, šta god? Pa ja ne znam sad u kom smeru uopšte ona, kažem, znači ja... A vidimo da gospodin Đilas najavljuje da će kandidovati za nešto, šta god. Se tiče njene politike, ja sam tu izgubio nit kad smo izašli iz ligi. Znači ja više od onda ne znam koja je njena politika. Iskreno. Jeste zaborili, mislim da ste u LDP-u bili. Ne, ja nisam. Ona je bila? Mislim da je bila, nešto kažu, ali ja ne. Ja ne mogu se nabrojiti tih partija koliko je bila, ali dobro, mislim, svako ima pravo da promeni mišljenje. Kažem, u ligi smo imali, znači,
neki koncept, neku kažem stranačku ideju, zašto smo se borili, šta smo tražili od ligi, ja stvarno ne znam, Pa dobro, sad recimo... Jedina stvar koju znam šta je bilo posle ligi je borba protiv vlasti, znači ništa drugo. Pa dobro, ali sad, ajde, dogodi se to. Kako idete Srbiju? Je li uopšte vam to realno da se dogodi? Pa ne znam, mislim da nije. Malo pre ste rekli da je jedini koncept borba protiv vlasti. Je li to može da opstane? Kao koncept? Pa može do jednog trenutka, verovatno, dok ne uspete da smenite vlast ili propadnete u tom pokušaju. Sad šta posle, to stvarno ne znam. Danas je biste se vratili u politiku na bilo koji način? Pa u ovakvu politiku kakva mi se prikazala, ne. Dosta se sopekli? Da. I... Možda bi se vratio, ali u nekom drugom, ali ne znam, ne bi. Jer sam izgubio sam nekako, nije to što sam zamišljao, znači imao sam nekog ko mi je ono kao bio neki vodič, nešto, to sam izgubio i sad generalno nemam za koga bi uopšte dao više 1% sebe, a ne 101 kao što sam davao. Evo dođeš smo do kraja, znači nikad ne reci nikad, ko zna, možda se i vratite, ali... Što se tiče vašeg ovog trenerskog dela posla, planirate li to dalje da nastavite i hoće li se klub ponovo formirati? Ne. To definitivno nećete? Neću, zato što, kažem, imao sam problema u gradu sa tim, tako da imao bi dalje, verovatno. Šta biste bivšim prijateljima poručili, koji su vas ovako odrekli? Šta bi im poručio? Da paze svoje leđa. Jedni od drugih. Međusobno, mislim to. Hvala vam na ovom gostovanju. Ništa. Hvala vama što ste mi dopustili da mogu da kažem neku svoju stranu priče. Čuli ste i dobro razmislite i kao što vidite nekada politika, posebno neka revolucija, mada ovde nije bila sprovedena, ali kako god, veoma često ume da pojede svoju decu. Sve u svemu, pažljivim slušanjem shvatit ćete da u politici, nažalost, nema prijateljstva. Gleda se isključivo interes. Do neke sledeće emisije. Sve najbolje i svako dobro.